Ekipa emisije premijera Vikend Specijal uputila se put Kruševca u poseti doma Anite Stanojlović, učesnice Elite. Reporterka emisije razgovarala je sa Anitinim dedom, Draganom Kovačevićem, koji je iznao svoje stavove o trenutnoj situaciji koja se dešava, Anitinoj prevari, braku i životu. Ja nikada nisam razgovarao sa Anitom u vezi zadruge i Elite, u vezi venčanja, nisam upoznao ni matoru, nikad je nije dovodila ovde. Iznenadile su me neke stvari koje sam saznao. Ona sada kaže pogrešila sam i to je u redu. Šta sad više traži od nje, tu nema više dileme. Anita nije bila iz koristi sa matorom. Nije mi pravo kad vidim njene suze. Ja znam da je Anita pogrešila što je uopšte ušla u Elitu, govori Anitin deda, te dodaje o Alekseju. On je jako dobar, lepo je vaspitan, kad dođe ovde odmah uzima drva, nosi kod baba, želi da pomogne. On je još mali, ne shvata ništa, ja ne podržavam tu njihovu vezu. Kad bi rekla da želi da živi ovde, ja ne znam šta bi se desilo i da li bi to bilo izvodljivo, rekao je on.